Dame i gospodo, naš analitičar večeras, glavni urednik novina Nova, koje su pre neki dan obeležile jubilarni hiljaditi broj. Hiljadu lepih razloga za gostovanje našeg dragog kolege Ranka Pivljanina. Dobroveče, dragi Ranko, dobro nam došao. Dobroveče, bolje vas našao. Koji su najveći izazovi sa kojima ste se suočavali tokom ovih prvih hiljadu brojeva? Ima li uopšte izazova, jer od dnevne štampe, koja nije u obavezi da bude PR služba vladajuće stranke, nemate baš neku konkurenciju? Šta je ostalo malo vas? Pa u tome i jeste izazov. Znate, ovim režimskim novinama, odnosno režimskim medijima, je lako. Oni prve naslovnu stranu i prve dve strane novina dobiju na gotovo, a mi jednici moramo to da radimo svaki dan na novo i iz početka i sami moramo da radimo. Dakle, nije nam lako, to je s jedne strane. S druge strane, mi jedni i drugi pišemo istim junacima. Samo što ih ove takozvane kolege iz režimskih medija okivaju u zlato, a mi gledamo šta ćemo sa Rđom. Tako da ti ja, moj Kesiću, dođem kao neki hroničar opšte korozije. E, tu smo kolege. Sednica o litijumu, videli smo, malo pre odložena je, po rečima Ane Brnabić, zbog opstrukcije opozicije. Nakon što je vlast govorila 74%, a opozicija 26% vremena. S druge strane, poslanik Bajatović, evo vide smo ga, hvalio se javno da voli da popije i da to nije ništa strašno. Pa, Ranko, ko je tu pijan, ko lud, ko zbunjen, a ko opstruiše? Pa prvo, jeste opozicija, ja ih vidim. Oni samo kao pričaju protiv litijuma, galame, protestuju, a zapravo jedva čekaju da zabodu Ašov u Gornje Nedeljice. Litijum iz oči u viri. Tako da ja očekujem od Ane Brnabić u ponedeljak da im onako kako ona ume odbrusi, nećete kopati. A što se tiče gospodina Bajatovića, bio mi je simpatičan, gledajući ga u Skupštini. Onako, da parafraziram besmrtnog Vulina sa onim pogledom ispod kapaka. Ispod repavica. I zarumenje nekako. I sa mirisom parfema. Jeste, i sa onim stalnim prozivanjem Ćute da popiju neku poneku. I zaključio sam na kraju da on nema izgleda među svojima s kim da ode na piće, pa je navalio na zlosrećnog Ćutu. I mislim da i po tom, da u redovima vladajuće koalicije vlada ozbiljna alkoholna kriza. Dakle, znaš, ne, ali dobro. Bajatović je rustikalan tip i dobar je za tu skupštinu. Uneo je jednu vrstu humora. A što se tiče socijalista i njegovog tog korpusa, ne bojim se ja za njih. Znate, kad oni čim vide da se neki stožer glavni vlasti promenio, oni se naprazno otrezne i odmah nazdrave pobedniku. Tako da mi za njih nije... Bajatović je možda naslednik te lepe tradicije SPS-ovskog humora u Skupštini preko rakije, bidže, sećamo se. Epa, evo, novi rakije, bidža, gospodin Dušan Bajatović. Sednica o litijumu ipak je zatkazana, bit će u ponedeljak. Šta očekuješ od te sednice i je li litijum danas nova najskuplja srpska reč? Upravo nivelišemo cenu. Znate, pošto nam je Kosovo pojeftinilo umeđu vremenu i na to upražnjeno mesto oni su nama uvalili litijum. Sad moram malo biti ozbiljan. Kad smo proćerdali to parče, vrlo važno parče zemlje i neki simbol našeg nacionalnog identiteta, mi smo se izgleda sad okrenuli sebi iznutra i sad kopamo iznutra. Da se još malo isfronclamo, izranjavimo, da jedan deo bogom dane plodne regije upropastimo i s njime i ostatak Srbije. Znate, gledam, u tom cilju su upregnute i Kuso i Repato ove vlasti koji, nažalost, ne vide dalje od nosa, nego se rukovode jednim principom, ajde da maznemo neku lovu. Dakle, što se tiče sednice, pa očekujem da Bajatović konačno popije neku sa Ćutom, osim ako Ćuta ne bude imao vremena, jer mislim, s obzirom na temu sednice, biće zauzet. Novine Nova, kao što rekao smo, proslavili su hiljadu brojeva, ali predsjednik Vučić, kao i obično, ide korak dalje, pa nam je predstavio nekoliko divnih priča iz 1001. noći. Tako nam je prva Šeherezada Srbije otkrio kako je osvojio srce šejka Bin Zajeda, kako mu je tri puta na pitanje šta želiš od mene rekao ništa. I šejk mu je rekao, citiram, voli tvoju drčnost i tvoj inat, volim tvoju nezavisnost i slobodoljubivost za razliku od svih ostalih u svetu. Je li imaš, Ranko, neku želju koju bi sledeću priču predsjednik mogao da nam ispriča? Ubrek, Kesiću, ganu me tom pričom. A jeste, emotivno je. Da, i šta bi na kraju se uzeli? Na kraju mu je šejk rekao, pošto tri puta od mene nisi tražio ništa, sada od mene možeš tražiti sve.
Nek se vole ljudi, sve to u redu. Lepo je to. Ne znam otkud našem predsjedniku, ili kako ga ti prozvaš, Šeherezada, fasciniranost tim arapskim šejkom. Može to da bude njegova lična stvar. Ja se samo bojim da on ne krene ovdje da pravi Emirat od Srbije, mada je već u niskom startu Dubaji nam je napravio. I sad jedino je da mu prođe ovaj Rio Tinto, pa ćemo dobiti i pustinju. Tako da se plašim da je na dobrom putu. Što se tiče te priče o Šeherezadi ili Šeherezadinim pričama, Šeherezada je imala, ona je njene priče od 1000, ona je pričala negde oko 3 godine, nepune 3 godine. Ovo je naš priča 12 godina, je li tako? Znači, nisu zapoređeni. Značajan rast, odnosno na one bivše, mislim, Šeherezada. Apsolutno, apsolutno. S druge strane, ta priča Šeherezadina ima lep kraj. Ona tamo priča tom nekom zlom vladaru koji privodi nesretne device pa ih onda ubija. A Vučićeve bajke imaju srećan kraj samo za njega i njegove. S ove druge strane ekrana, mi koji slušamo, tamo nije dobro prošla ni Pepeljuga, ni ova, kako se zove, Crvenkapa, ni Tri praseta. Znate, ovaj lovac nije stigao da spasi Crvenkapu i ovu baku, jer je negde ga presrao Dragan J. Vučićević da mu glumi atentatora na Vučića, recimo. Ova Pepeljuga se, recimo, udala za Luku Kebaru, recimo. Ona Tri praseta završila kod Miće Grčića. Strašna stvar. Tako je bolje da ne pričam. A osim Pepeljuga i Crvenkape, u ovoj našoj bajci loše su prošli i prosvjetari. Vidimo, para za Expo ima, para za Rafale ima, para za nacionalni stadion ima, pare za one skupe farmerke i to ima, ali za prosvjetare nema. Odakle? Da, pre nego što odgovorim na to pitanje, ostao sam dužan ovamo kod Šeherezade. Zapravo, setio sam se jednog detalja u seriji Srećni ljudi Siniše Pavića. Ima jedan lik koga maestralno igra pokojni Đuza Stojiljković. To je neki grof Mario Marko del Tintoret. Aha, da ga se sećaš. Sećam se, da. E, da bom. I taj grof, taj lik, to je jedan onako mufijus, prevarant, hohštapler, ali uglađen. I ovaj naš Tintoretto, on nije lažni grof. On je, kako bih rekao, pijani grof koji okolo ide i maše milijardama. I to sam ostao dužan kao odgovor na prethodno pitanje. Vraćamo se na prosvetare. I pitanje je zašto prosvetari toliko insistiraju na ispunjenju zahteva ako im je već rečeno da država ima preča posla? Jeste. Jel znaju prosvetari da igraju fudbal? Ne znaju. Ne znaju naši fudbaleri, ali to je druga priča. Jel znaju da pilotiraju avionima i da nas brane od zlih Hrvata i Bugara što će da udare sledeće? Nemaju pojma. Nemaju pojma. Jel znaju šta beše treće? Da poziraju na izložbama neki? Ne znaju. Pa zašto da ih plaćamo, Kesić? Pazi, a postoje cele... Šta će da radi ulica? Šta će da radi YouTube? Šta će da radi TikTok? Šta će da radi Instagram i sve ostale obrazovne institucije? Dakle, prosvetari sa tim nekim besmislenim zahtevom da budu plaćeni za rad koji obavljaju su najveća prepreka potpunom besplatnom obrazovanju u ovoj zemlji. U ostalom, ako hoćete obrazovanje, imate Akademiju mladih lidera SNS-a, ima stručni kadar koji tamo obrazuje mlade. To je za ovo usavršavanje na višem nivou. I na kraju, verovatno, imate u redakciji nove i neke istraživačke novinare. Pa šta kažu, jesu li uspjeli da otkriju gde se nalazi glavna autobuska stanica u Beogradu? Jel u Beogradu? Kažu da jeste. To je već uspeh. Jeste, i kažu da pored nje prolaze vozovi. Dobro, to da nisu jedini vozovi koji nam prolaze. Prolaze na sve strane od kada je krenulo ovo infrastrukturno zlatno šinsko doba, ali prolaze, kažu, pored autobuske stanice. Tako da je moj savjet za nas s ove strane ovamo, koji hoćemo da pređemo na tu tamo stranu i da nađemo autobusku stanicu, da se naoružamo strpljenjem, da nabavimo neki jak GPS uređaj ili da pokupimo nekog obaveštenog taksistu, nađemo železničku stanicu, uzmemo voz, ako nađemo železničku stanicu, i eto nas posle na autobuskoj stanici. Samo jedan mali savjet, ne uzimati Soko. On neće stići da zakoči i eto tebe, Kesiću, u Novom Sadu. Znaš, Srbija ti je u velikom zaletu. Dođite u Beograd i kreće avantura. Apsolutno. Dame i gospodo, čitajte naše koleginice i kolege jubilarce iz Novina Nova, Ranko Pivljanin. Hvala kolega. Hvala vam.